Gotovo. Mirko, basit jedan. Isto. Ne može, moraš. Ode leđa, tamo. Ne! Šutaj! Stani. Dobro. Lagan, samo polako. Priđi. Ovdje jedan. Otvori jedan. Hajmo, otvori si. Bravo. Druga. Šutaj! To! Dobre. Ovako. Svaro, tvoj ima vamo, iza tebe. Od leđa. Na 4 sekunde. Ko vodi? Naš 14. maj. 14. maj. Priđ, Pavle! Rozmane! Eno, dijagonala. Vjeruju da nisam kao ono došli toli i tako da malo još gledam neka takvi upravo. Ja i čovjek izgleda. Trebaju se samo čuvati da se neko ne ozlijedi. Ovo je smo slabija ova dojna ekipa. Koliko se vidi? Ovi je sve istriči. Ono nije gol. Pa da ga malo vrdne, normalno, on odlazi. Hajde pile!
Griješ samo te hladi. Pa nikog nije. Pobjeg je. Sva znak neka ovo. Teško, odvao. Imao kiše ove. Evo, ništa. Dobre, super. Hvala momci. Bolje. Sudija, evo kišobran kad treba sad. Stvarno daj. To malo rođe ono, no. Malo ono, samo. Svezani su mi ruku. Tu je stežak. Skroz lijevu ruku zatvori. Znači, samo tu, Ej, pa zato ja te kožim. Ajmo, go, go, go! Može drugu. Nešto sam mu batolio brojio. Hajde nekada, samo ukucaj upala u gepek ubaci. Nešto sam mu batolio. Pa ne mora že neće kad upali na jara neće. Tigarom kreša, bog. Ovo je kako god doćete, samo da vas odbacim ja. Ja, sad, pa hajde, ne govorim. Pa nek idu ona, pitaj, hoće sa mnom ili... Ja. Bravo golmane, bravo golmane. Samo ga dane. Ovo je džema. Smio bi je dati. Ajde, Gabro! Daj, Miljovića!
Ajde, Vepcure! Nisam nikad bio. Često jedno. Crveno. Je slobodno. Neko ime ovdje. Da, je drugo.